Bela kuća odzvanjala. Naredno pitanje voditelj Mila Milošević pročitao je za Edisa Fedića bilo je u vezi sa Draganom Mitarem i njihovim odnosom. Naime, gledalci su primetili da je Edis do sada još nijednom nije ustao da odbrani Draganu od loših komentara koje je dobio od zadrugara, te on objasnio zbog čega je to tako. Zašto nikad ne ustaneš jasno i glasno ne odbraniš Draganu kada je napadnu, glasilo je pitanje. Zato što nisam svađarački tip, možda za crnim stolom ne kažem neke stvari. Kada je Zorica ušla, ona je prokomentarisala neke stvari, ja sam posle 10 minuta prišao njoj i skrenuo sam ju pažnju da je u mom prisustvu ne naziva tim imenom, odgovorio Edis. Da sam napolju to nikada ne bih komentarisala. Da, ja sam rekla, izazvana nekom Draganinom reakcijom da je K. Jeste mi je dorekao to, ja sam danas upravo isto to rekla, da nove situacije nastaju i da je neću moći da se suzdržim vezano kada je spomenuta njegova supruga Zilha. Ja sam se stavila u situaciju te žene koja gleda kako je muž vara. Oni se nisu razveli ako nije bilo ljubavi i ako nije bilo dobrog braka i imaju troje dece. Ja sam rekla da neću da trpim neke situacije. Ko sam ja da kažem zašto se nisu razveli, to je njihova stvar. Vrlo dobro znam da ona Dragana, Edi prašta sve neke prevare kojih je bilo. Jer je to tako iz tradicionalnih porodica, Novi Pazar je malo mesto i sve se zna, a ovo je urađeno na javnoj sceni. Od Pavla od Torte i oca je u Rajskom vrtu pitao gde je Edo, tad se za njega zna, za njegovo ime i tada kreće njihov pakao što se tiče braka i svega. Ne mogu da podržim neke stvari, kako je toj ženi dok ona gleda njihov odnos u krevetu, mi smo to već gledali jednom, ali dozvolite mi da imam svoje mišljenje, rekla je Zorica Marković. Lepi Mić je umešao se u ceo razgovor iznoseći svoje mišljenje o celoj situaciji.